Zašto će ovaj koncert biti drugačiji od prethodnih? Biće drugačiji zato što to neće biti klasičan koncert horske muzike, već će zapravo članovi se oprobati u solo pevanju, pojedinačnom pevanju ili u nekom grupnom pevanju, tako da ćemo imati samo dve zajedničke horske numere, a sve ostale numere će zapravo biti solo numere drugih horista. E, koliko sam ja načuo, biće drugačiji i po repertoaru. To će zapravo biti filmska muzika, pa kako će to izgledati? Ovo je inače inicijativa i članova hora. Negde su se prisetili oni stari i onih mlađih dana i upravo ove scene na koje ćemo nastupati, a to je mala scena na arhivu, kako se ranije negovao u stvari taj amaterizam kroz različite takmičenje, tako da su negde izrazili želju da se sami predstave. Veče ćemo posvetiti filmskoj muzici. Prvobitna ideja je bila u stvari da to bude samo domaća muzika, ali smo na kraju odlučili ipak da napravimo malo i mešanje sa stranom muzikom, tako da će pola repertoara biti u stvari muzika iz stranih filmova, a pola repertoara muzika iz domaćih filmova. Jako jedan dinamičan koncert, specifičan, drugačiji. Opet kažem, moramo da kažemo da je to amaterski koncert, da pevači nisu profesionalci i da je to u stvari jedan vid njihovog predstavljanja i uživanja svih građanja u njihovoj muzici. E, ono što oslikava članovi Hora Doma kulture jeste upravo i ljubav prema muzici i rekao ste malo čas da je negde i na inicijativu njihovu formiran ovaj repertoar, pa da li su oni sami negde i u konsultaciji sa vama zapravo birali kompozicije i pesme koje će izvesti i solo i zajedno? Pa oni su pre koncerta u stvari dobili mogućnost da biraju sami svoje numere, ali smo na kraju prilikom odabira pesama zajedno odlučili šta je ono što je najbolje za njih, šta je ono što bi rekli njima leži, šta je ono što mi možemo kao, da kažemo, deo orkestra da proprati, da negde to zvuči, da kažem, na nekom pristojnom nivou, tako da smo zajedničkim snagama u stvari odlučili ko će šta, ali naravno bilo je tu i ličnih želja koje su, eto da kažem, nekako vezane za nečiji život ili emotivne. Je li bilo poseban izazov sada pripremati koncert sa ovakvim repertoarom i koliko se razlikuju u odnosu na one koncerte klasične, kao što smo navikli do sada, sa etno pesmama? Za mene jako izazovno, zato što vi kad radite sa grupom pevača, vi ste ti koji određujete pravila, vi im govorite šta je ono kako bi trebalo da izvedu neku muziku, u kom pravcu treba melodija da se kreće, ako sama kompozicija, a sada je to bio negde njihov zadatak i umesto njihovog prilagođavanja prema meni, trebalo je da se ja prilagodim njima i da negde im objasnim šta je važno prilikom izvođenja neke određene kompozicije, ali je negde sve to nekako lepa čar ovog posla, tako da iz ovog procesa učila sam i ja, a i oni. Koliko će članova hora biti na sceni u sredu? Oko 25 članova biće na sceni. Stižemo neke, čekamo neke da stignu sa mora, tako da zato kažem oko, nisam sigurna da li će stići, ali negde 30 ljudi sve ukupno na sceni i oko scene.